u ribiči. Pa evo, sad sam baš došao na mapu da probam malo, da vidim šta i kako tu ide, jel? Još ispitujem čamac. Dobar dan, dobar dan. Znači nisam točno siguran koji level može ući na tu mapu, jel? Eto, dosta je prostorna velika, jel? Uroše, pozdrav također tebi. Hvala. Da, nova Ladoga. Znači imamo staru Ladogu, ja mislim da su bacile neke nove ribe, jel, ali evo izašla je i nova Ladoga ispred Aktuve, jel. Jes, ne Ladoga, ne map. Ne map.
ne baš probati na ovu dubinu, 48 metara dubina, evo da je vid, strašno duboko. Evo krasna ribica jedna, Ladoga salmon, dosta da je XP-a, dobro, Happy Hour još traje, jel? Pozdrav, pozdrav dečki. Borna, pozdrav također. Znači koristim ove varalice, jel? Za sad to vidim da tu svi love na to, jel, najviše, pa rekao da na to zabacimo. Šta kažeš na cene? Pa skupi su, da. Strašno skupo. Jeste Borne, da skupo je. Ja sam uzeo par komada. Za oba dva brodića, pa rekao da probamo malo. Pa dobro, ako si bar toliko uzao. Ja sam uzao više, ne vjerujem da ću vratiti jednu. A rekao idem probati ovu stranu, da si tu došao da. Na ovu poziciju izgleda da je tu najaktivnije. Kako znam, radila je mapa, jel, ovaj, igrica, pa je opet nešto bilo popravka zbog nekih grafičkih što nisu radile, jel.
Dito na Amberu, a? Borno. Znači, migracija na svim mapama. Nije ovo loša mapa toliko, ali joj ja skupuje sve. I mislim da će trebati puno truda da se ulovi riba da bi se vratilo nazad. To se potrošilo samo za kartu. Tako da moj dojam prema ovoj mapi baš i nije neki uzbuđujući. Evo. Mislim da će to biti poput jame mape. Koje ću najmanje provesti ovaj vrijeme, jel? I dobro da je velika mapa što se toga tiče, ja samo trč pa koja riba, jel, to mi se ne sviđa baš. Znači, nastavlja i sa istim tempom kao i dosadašnjim mapama. Sada sam varuo i nema ništa. Kada mi je došla riba, a sonar ništa ne pokazuje. Pa loše se piše i meni ako dođe, jer ovaj slabe sajlice su jela, ali sigurno za njega postoji neki mamac. Evo, posebna ovaj lure, koliko vidim sa kopna, nemoguće. Pica toliko velikog, jel? I da ga se oči zadrži.
Borna, šta kažu sad, koliko sam čuo na staroj Ladogi da su još ribe ubacili, jel? Ako se ne varam. Ja mislim da jesu. Ovisno Borna, kakva je to mašinica, da li to valja ući? Znači, u mapi nisi čitao ništa. To je setup na ovom jačem štapu, tamo gdje su Vengersa malo slabije stavio setup, tako da mi nije se bude isto, jel? Ja ću baš pokazati na ovoj setup sa Vengom isto. A ja mislim da bi ovdje trebalo poprilično biti što jače, jel? Sad zavisi od bitrate, ovdje mi je od 19. Fluorokarbonska sajlica.
ovdje je malo poveći broj riba. Nisu neš velike, ali evo ima ih malo. Znači 22 minute sam tek u radnji. U biti uspio sam vidjeti na jednom videu da ima i bandar, bez njega ništa, bez perča, jel? Ne znam, Dragane, nisam gledao te mašinice oči. Ako su to na u Božićnom šopu, ako su te u pitanju, nisam gledao. Jer on to mene zanima, pa da. Ne znam, do koliko su kila. Ako su oni od 24 kila, tako je školiko ima već. Oda je okej. Za šarana je dobro. Svakako za šarana je okej. Ja mislim da je 26. level, nisam siguran ta mapa ili koji već. 27. jel? Eto, Borna, hvala ti na intervenciji. Karp kaže, pa ne znam da li ću se izodržavati na ovoj mapi, ne sviđa mi se baš. Ajme, bit će to jama broj 2. Da, valjalo bi, valjalo bi. Nije loš, Amber mi se sviđa, to sam rekao i odavno. Aktuba mi broj 1, Tunguska i Amber.
Omer, hvala, pozdrav. Sonar nešto pokazuje, ne znam da to noću uopće udara ovdje šta je. Nemam napravljeno više, imam nešto par komada, moram ići na vidim, rado soki, javim se kasnije pa ću vidjeti, važi. Da, vidio sam Borna, stvarno šteta, vidio sam na Discordu. Mene inače to neće onaj crveni mi slučajno je došao trofej, ovo se zajebu. Gasimo čamac, manje opterećenje imamo. Dosta ljudi izbaci van iz grupe, čim bude neki restart ili update, jel? 370, sad je 300. Mihajlo, pozdrav također tebi.
Da, nova mapa sa ulaskom unutra od 27. levela. Znači ogromna mapa, ali poprilično jako, jako, jako skupo sve u njoj što postoji. Šok, pozdrav također. Da je to na 27. levelu. Što je preskupo i s ovim što sam ja, koliko sam tu unutra, ja pojmo više 35 minuta slabo riba ima, tako da kao što sam rekao, to će mi biti jedno od mapi, kao što je Belaja jama, mislim da će ovo biti treća jedna gdje ću najmanje biti, jel? Pa nije gorio isti tiket te kartice, ali su jako skupe, preskupe. Znači gdje je spot, a tu ovaj sonar pokazuje gdje ima riba, ne zanima, to je dosta na velikim dubinama, znači 40 metara, sam uspio vidjeti, evo.
kako doći do te velike ribe dole. Čelici dogdere, recimo se ja, imao sam ga jučer. Plaća da se dođe na ovu mapu. Nije, 35 silvera, 35 silvera, tako nešto. A mapa košta 90 silvera da je kupiš, znači da vidiš ti se krećeš. Ja bar mislim da ne grešim, ako sam pogrešno smjeru, ispravite me. Neće biti turnira. Nažalost, ništa još. Tri space silvera je mislim borna. Da je ulazak u mapu, jel, ali kad kupuješ mapu, ona je 90 silvera. Znači da ovom tu dijelu ima najviše riba, sad kak se ja bar kružio, ne, možda se ja tu i preskočio, nisam išao ovamo, sad tu sam vidio da love dosta, ja sam se poslao. Johnny, ja mislim da možeš vaditi komuna sa sabricom, ali on je od kilu dvije.
bi da sonar pokazuje ribu na 2 metra. Joni, sam si se namučio za ti 10 kila. Razumeš, u tome se radi, kidaš se jako mašinice, slabe su, slabe su. Jeste Luka nova mapa, jedan. Nova mapa za 27. level. Čisto u ovoj dubini nema nikad niško, jako slabo ime. Bilo u kojoj dubini sam šaro, do sad slabo. Pričam 10 minuta, juj. A to je patnja, znaš, ne vredi ti s time. Se muči toko šara nauči. Sad ne pokazat ću, da, pokazat ću i koji sam ulovio. Ajem, javlja se tu i štuka i smuđ, dosta često. Evo ima tu neke te ladoge, ladoga salmon, jel? I mislim da su čak tu ribu bacili u staru ladogu, jel? Koliko sam vidio da je jedan dobri profil. Jeste. I da vidimo na vikli. Znači Baltic Sturgeon izgleda je ovdje jako ogroman, jel? Ima i brima. Ima i brima, ljudi moji. Nije loše. To je baš fora. A ima svašta, ima čareva. I za perča se ne morate brini, toga ima 100%. Tu su i lavatali. Ima evo svakakvi.
kupica. Aj, nije velika, samo se činilo tako. Hunter stajit ovdje. Gdje se nalazi? Jesam ga prošao? Jesam 100%. Kila. Malo pojače sajlice, ipak na 21 kilo 22. Ne znam koliko će bit rate, ali znači eto 54 minute, tako reći 6 sati. Oh, 6 sati sad vremena, pardon. 18 riba, mislim da to neće pokriti ni jedan tiket za čamac. Pozdrav Nikola.
viška, evo, pitao mi je dečko ovaj isto, također, nisam bio na vidingu, a bi sam bio podijelio dosta toga, tako da mi ostale par komada koje koristim, jel, i za sad nemam. Znači moram na viding po materijala, ne, ja ne znam da nema više. Žao mi je, bit će drugi put. Mogu. Evo. Znači, kreće se tako tu do negdje ovdje kraj mape, već koliko sam vidio. Boje, evo. Ja ovdje sad nisam išao dalje. Znači, moje zapažanje da u dubini baš malo i ne ide toliko riba, jel, ali to je samo moje zapažanje. Jel. Možda je to i drugačije nekako. Nadam se, dubini sigurno kriju malo sturgeoni, oni jači. Ovdje jednostavno nema riba nikakve, kako vidi. Na ovom tijelu bar, jel sad? Fajn, tu mi je nekako najviše radilo ovako. Ovaj tu dio. Sonaru ništa ne pokazuje, a ona se zakače. Višak tih balsa i krenkova uče, jer ovaj karem nisam pravio, a podijelio sam prije već. Znači imam za sebe, jedno iskreno rečeno, 3-4 komada, 4-5, nemam pojavi sam, što mi treba sad, naravno, lako se desi da i pukne i šta je znam, a nema materijala da napravim drugo, jel? Nisam kupio materijala, tako da ne mogu sad davati. Tako je, smuđ. To je smuđ, da.
Pokušao sam Huntera staviti zato što on tone dublje, kaže da probam, možda sam nešto zahvatla, ali vidim da na njega ništa, sem jednog malog jadnog gripusa što je došao i... doći pasne na ovaj tudi, jel? Što je svetliji, jel? Kada to puno bolje radi. Ne znam da li mogu nešto drugo očekivati od Zandera za ovo. Sad ih već mislim imam i poprilično dosta. Tako je. Na ovom dijelu samo Zander lupa. On udara.
Alexandera najviše, najviše njega. Se ne sazna neki drugi lure, jel? Manje opterećenje ipak. Ipak iza sajlice 21 kilu nosio se, tako da malo lakše izvuče. To mi je redovno. Znači pretreće koliko bro radi, da. Nije loše. Za 25 ribica, sad ja sam jedna. Zaletila.
Ka, 7 kila i nije mi pregrizla sajnicu. Divota, čudim se. Štukama zubi oslabili. Se dosta štuka, ali ako dođe trofej, samo 8-9 kg, ja mislim da bi pregrizlo, jel? Za sad u 7 kg nije. A joj, trofej je smilka, znači sam dobio. E, to nije mala stvar. Haha, Borna, hvala, hvala Borna. Mala ajkula došla. Trofejna. Dejan je, hvala. Koji car, a? Dobio sam trofej. Biti da je opet štuka, na ovom dijelu radi štuka, znači to moram pamtit. Ovaj tu dio dosta dobro radi. Možda bi se i isplatilo probat na štuku sa jačom sajlicom. Borna, čudim se, taj smilk je opak, inače taj grize sajlic od 40 kila. Čudiš se, aj ti.
Miller kao smuđi, ali ne bi rekao. Atlantic Salon, dobro je. Nije nešto posebno, ali okej, okay. Sve ne tiče, malo po malo, evo skupi se nešto. Znači ovo je to, to je ta ajkula, ima zube strašne, samo se ne vidi. Znači to su izmenili abono. A neka. Znači bit će svaki put neki novi update, svaki put će biti teži način pitanja, kako se meni čini. Kada sad je već ova teška igrica, jako teška. Dvadeseti sedmi luka, 27. level. Vidimo što imamo, imamo 1 sat i 20 minuta, 37 riba i imam jedan trofej ove strašne ajkule. Zastrašujuć. Znači taj dio tu mi se najviše čini da najbolje radi, jel? Koliko sam prometio. Da je tu utjecalo samo ovo veće. Bubi, my friend, hello. Karina, Karina. Kakva je nova mapa? Pa nije loša za ljubitelje ovako blinke.
kerisanja, jel, trolanja. Okej, okay. Is okej, okay, mam. Znači, ogromno, jel. Big map, big, big. Borno ti njemu objasni kako je mapa, jel, ja ne znam. Meni Ahtuba, Ahtuba mi je zakon. Ahtuba, pa onda ovaj, dobra je Tunguska i Amber je dobar, dok radi. Normalno tu se nalazi i ovaj Oldburg, Brim, je loš, za male levele, odličan, fenomenalno. Ljudi, slabo lajkujete nešto u zadnje vrijeme, bacite taj lajk slobodno, nemojte se stiditi ništa, to je stotinka posla. Znači, tebi je Amber Tunga top, jesu, pravo su. Dobre su te mape. Znači da je velika mapa ovdje, gdje se pokupi, pokupi i onda će biti ovako prazna linija kao kraj od procesa celom. Znači, ne može se staviti no, običan bottom štap na ovaj novi boat.
Moram to isprobat, nisam isprobao, ali mislim da ne može. Ej Luka, pozdrav Luka. Evo, to je dubina 48 metra, 49, 40, imamo 48 ovdje, to je najdublja ova 48, evo ima je ovdje 50, ne znam da se može pričati, to je sigurno kraj mape već. Levente, hvala ti na subscribe-u. Nemam sad, nemam no materijala. Znači ti se već treći sad koji me tražiš, koji ja nemam. Kad bude bilo,
onda ću dijeliti, nije problem nikakav, uvijek sam davao i ovo. Nije velika, ali nam došlo. Nemam no materijal. Znači jedan isto također nemam i nikola nemam, i evo četvrti nemam. Sorry. Ona se pokazala kao velika riba. Ništa od veličine, samo glava velika. Evo, tu ti plan. Ako to pitaš, znači to je na novoj mapi. Ne mapu. Nemam materijala, no materijala.
Ovo bi moglo biti Zanderova i Kropićak. Kako on zna skočiti. Taj soner je samo za reklamu ovdje ili to nešto kao kobjage važi, nisam siguran u to. Nešto miruje. Dugo miruje. Znači, tu sam prošao, sad više tu nema migracije ribe zla. Tako reći, ne isplati se zla vraćat na isto mjesto. Bar se meni tako čini.
Znači, evo što je u biti dobro, ima i Soma, koliko vidim ovdje isto, jel? Evo Brim, to je normalno, to je prva riba. Ima tu svašta. Pa čudim se za Soma da ima, ne znam baš. Da je Carević uvatio Soma, sam nisam nije. Znači evo još 2 minutice i selimo se na obalu, bit će to dosta. Sad vremena će 35 minuta. To što se reče dosta, jel? Sad ne vidim koliko sam dobio riba. $867, ipak sam vratio sve što sam dao, mislio sam da neću, ali evo jesam. Hvala Bogu, jel? Ništa, evo dobio sam i jednu malu ajkulu, znači smilt, zubaticu. I kao na svakoj novoj mapi uvijek održim jedan stream, tako sam i na ovoj, malo da vidim šta je, da podijelim sa vama, jel, koji još ne možete na mapu. Eto ljudi, lupite like ako nije teško, jel? Sub, pacite ako niste, šerujte video. I želim vam lijep pozdrav, ribići, lako noć.